Jutro s rano bilo je veoma klizavo, posebno u sporednim ulicama gde je intenzitet saobraćaja slabiji. Za vozače, a posebno pešake, ovakvi uslovi su veoma teški i rizični za kretanje, kažu naši sagovornici, navodeći da su novopečeni Staropazovčani. Nigde nisam vidio da su trotoari patosi, različiti visina i onda prave kosine. Mnogi ljudi neće da čiste i onda kad se utaba opasno. Specijalno treba paziti na te spustove. To tako možete da odletite kao ništa. A kako protiv poledice? Imamo ove cipele moje, da reći ne kliže, on se, pa mora se paziti dobro, zagledati di je sulje, malo di je pored kuće ići i lagano. Ne smije se žuriti, inače može čas poslati da se desi nezgode, ali baš skoro je kod sam vidio da se pala gospođa jedna. Pažljivo hodam i to je sve. Ne klizajući obuću sa dole kramponima, jedino tako. Sve drugo je rizično. Treba birati obuće, ali teško je to izabrati, sve to plastika i guma, to sve kliže. Setili su se naši sugrađani čarapa, hulahopki, krampona. Neko su oblačili čarape, pa vezivali nešto da... Ja što znam, ja kući koristim malo soli, pobacam po dvorištu, po ulici. Ja bih predložio krampone, male šijate, kao što su nekad bile zimske gume. Obućar Dragomir Gočmanac kaže da se sada najviše prave đonovi od plastike, pa predlaže. Tu zimske pendžete da se to stave, tako da ne bi došlo do toga klizanja. Znači, ova pendžeta, ona je pečena guma, ona je jako dugotrajna i to je jedna zaštita od klizavih perioda. A zašto je ta pendžetna sigurna kad je u pitanju kliza u kolo vozili trotoar? Zato je, pogledajte sami, to su kao kramponi dole i tu uopšte nema klizavost, to je zvana kukuruz ova pendžeta i ona je zato kvalitetna i sigurna. Je li skupa ta pendžeta? Pa i nije, na odnosu šta bi se desilo da bi pao čovjek, razumeš ti, posljedice, ova pendžeta je 400 dinara ženska, 500 dinara je muška. A za ne daj Bože. Čim padaš, bacaj sve i dočekuj se na ruku ako može, pa sa šta puhne, puhne. Na sreću, jutro su u hitnoj službi Staropazovačkog doma zdravlja nije bilo prijavljenih povreda zbog pada, a narodna izreka, kapa glavu pokriva, cipela je čuva, očigledno ovih dana dobija na značaju.